U principu jeste, to ćemo se mi dogovoriti. Mi smo imali u prethodnim godinama dva za redom i oba, da kažem, oba ta dobrotvorna bala su rezultirala našim donacijama bolnici Pirot. Sada ćemo isto razgovarati o tome, u svakom slučaju. Mi smo imali, kad sam ja stupio na dužnost, preliminarne razgovore, postoji mogućnost, to se zove grant, znači da zajedno sa distriktom skupimo pola sredstva i da iz Rotary Internacionala dobijemo sredstva za mobilnu ambulantu, što bi mnogo značilo, i imali smo neke preliminarne razgovore sa direktorom Doma zdravlja koji bi trebalo da se nastave, da vidimo da li tu nešto možemo da uradimo. To je već urađeno, ja mislim, u Beogradu i u svakom slučaju to nije stvar koja može da se reši za par meseci, ali recimo na tome može da se radi i to bi bila velika stvar. Eventualno bi tu mogli da uključimo i grad koji nam je i pomogao prilikom jedne od donacija, mislim da se radilo o EKG aparatu za onkološko odelenje, gde smo zajedno sa gradom praktično taj nabavili najsavremeniji aparat za onkološko odelenje. Tako da ćemo probati nešto da u tom smislu uradimo i normalno, sigurno neka manja akcija će biti u planu, sigurno.